Kako škola ide i koji su ciljevi vaši? Pa, za sad ide odlično. Ovo je naša prva godina kako organizujemo božićnu školu. I pravo da vam kažem, znači, za prvu godinu odlično je. Odličan je odziv, znači, dece, preko 20 dece. Iskreno nismo očekivali toliki broj, ali vidimo da je odziv za fudbal sve bolji. Kako je interesovanje dece u smislu da nauče one prve fudbalske korake? Da. Baš kažem, znači, odlično je, deca vidi se da hoće da nauče od prvih koraka fudbalskih. Najzanimljivije je, znači, fudbal, to moram da kažem, ali mora, znači, od početka sve da ih podučimo i tako. Koliko vas trenera radi? Radimo, iz fudbalskog kluba radi, menjamo se, pošto zbog radnih obaveza, ko kako može, ko kad stigne, ima 3-4 trenera koji radi.